Donacije u vidu opreme, profesionalnog fotoaparata i droga testa svakako će unaprediti rad zaposlenih u Pećinačkoj policijskoj stanici. Uređaj koji smo danas dobili za droga test je nešto što će u svakom slučaju sigurno unaprediti bezbednost saobraćaja. U kom smislu? U smislu što šaljamo i jednu poruku generalne prevencije da učesnici u saobraćaju ne sedaju za vozilo. Svakako nije dobro da koriste narkotička sredstva, ali ako ih koriste, da ni u kom slučaju ne sedaju. Cilj je povećanje bezbednosti građana u saobraćaju, te je predsednik opštine Pećinci Siniša Đokić lično uručio opremu predstavnicima policijske stanice. Policijska stanica Pećinci i opština Pećinci već duže niz godina izuzetno dobro sarađuju, tako saradnja će se nastaviti u nekom budućem periodu, a sve u interesu i bezbednosti građana opštine Pećinci. Gde sa tim hoćemo da povećavamo bezbednost što u saobraćaju, što bezbednost građana na samoj teritoriji opštine Pećinci. Ovo nije prva donacija opštine policiji, saradnja se nastavlja. U prvih 6 meseci od početka godine 79 lica sa teritorije opštine Pećinci isključeno je iz saobraćaja jer su vozila pod uticajem alkohola u krvi, a desile su se čak 34 saobraćajne nezgode koje su imale i smrtnih ishoda, što upozorava da se bezbednost na putevima mora povećati.